To je spomenik knezu Mihajlu. Da, da. Ogromno je on vas zadužio. Mene zadužio? Srbiju. Vratio vam je gradove. Isterao Turke bez borbe. Veliki diplomata. Državnik. Pa zato smo mu podigli spomenik. Ali ste ga prvo ubili. Koga je ubio, bre? Pa nismo mi, Amerikanci. Nego ko? Vi, Srbi. Prvo ucmekate, je li se tako kaže? Ucmekati? Pa može ucmekati. Ako ste ucmekali Karađorđa i knez Mihajla i Aleksandra i Dragu i mnoge druge, prvo ucmekate, posle podignite spomenik. Lep običaj. Izvinite, ali ko mi kaže? A vi Amerikanci, što mučite našu jadnu braću crnce, a? Ne mučimo ih više. Ma nemoj. A Indijanci, ko ih je istrebio da nisu Srbi, a? Za Indijance ne kažem. Jel vidiš koji ste vi? Mi kad bijemo, bijemo svoje, bre! I podignemo spomenik!